Nisi prvi sad, brate, sad si drugi. Da si bio prvi, možda bi te i pozdravio. Pozdrav Bubalo, pozdrav Stex. Jej, vidobo, Stex. Danas, brate. Danas, ušao, brate, opet. Na tvoje Wiki League Stex malo da oplaćem. Ja sam majke, brate, kad se nervira. Ti si mi lijek jedini na ovaj gameplay. Pozdrav Dados, pozdrav Baković, pozdrav Dratović. Pozdrav Kaskupoviću, ovog Majdeca ću preskočit. Vidio sam Cumbo, zašto je debel crveni. Nedred, idemo niđo. Sinarović, brate moj, pozdrav, doktore. Joj, sad ćemo biti Nedveda. Nešto sam kontao danas, brate, malo planina ovo ono. Konta bil Nedveda, brate, na CM. Neće mu puno, brate, spas cijena, ja mislim. A bolje od Sona ima pas, bolji šut nekako mi je i brži, brate. Sad ćemo da vidimo kakav je Nedved, nema pojma. Naslov sve govori, gameplay nikad gori. Ne znam, brate, oca mi mog. Svaka svima čas, naprijed gledam, brate. Sirca 27, ja se divim, brate, ili ne znam. Ništa se ne brinite, ovaj vikend je tako bilo. Ovaj vikend je, brate, znači show program. Kogod je išta odigrao, brate, ja vam se... Majdeva će sigurno 27, to je upitno, brate. Pozdrav Klutiću, brate. Krasi digo cijet... Stex! Nisam ocam ni gledao Krasija, ne pamti, brate, toliko me Fred nervira i toliko daje loše komentare da me počeo nervirati. Oj, pjeću, sam nisam se. Tonik 60 meća, ti ko da si prvo igrač, brate. Ti brata mi mogu ko da si prvo igrač, ko da si novo jedan. Nema Šekerća, Šekerć igrao, sad nije koliko stoji ostalo, nema pojmoca. Omajde vas 22, ba ne može taj za lit, ja ni zaš, nema šansi. Ali igrao je Majdevac protiv tvog Luke Filipa. Bilo mu je malo pušma ovo. Ubio ga Majdevac životom. Parla, što Parla ne igra za 25 mjesec? Deklino, slab. Kura me iznenadio. Opet. Hare me iznenadio, sestri, da Fred ne može 23. Ja uzao Neymar, ubio. Odvoj mu prvi lig u životu, čestitam doktore. Neymar, brate, ja ne znam, to je doktor. Enčika ima šansu za elit isto. Mlatančić bit će elit. Aj, Dadića Boga ne ubio, ne možem. Šta je Dadića, sestri? Stojanov. Joj, Stojanov. Kavaš. Gledaj Jamakovića, možda ono šta Boga ne ubije. Ništa od mog brata niđe. Niđe moj brat ove sedmice. Izgleda ne može elit jedan opet. Nasmijat se samo se nasmijat. Jess Brezovću, prelijepi brate moj. Ovo Weekend League svi užasuje. Joj šutjec. Kakva je žurka bila, dobro je da ne lejevac. Ona je moj 4-26 završio. Skače mezba pa se smanjuje pa skače. Šta je... Ja promijenio kameru, onu ko Boraš koristi. Možda će brzi na sve. I, ali znaš šta je, Stex, Borac se žali, ne valjam gameplay. Odakle je Nedved, prodao se ona imao pare, brate. Dobar je Nedved, brate. Kupio medjeda na spavanju, sestri. Možeš li ti opet? A bit će niđe, ali neće večeras, brate. Nisam toliko hladan da mogu večeras. Dobra je FIFA, ma mi brate, preko noći zaboravim igrat Radošević. Joj, ali kako sam hladan, brate, ne mogu opisati, toliko je smiješna, brate, to je žalost. Koliko si platio Nedveda? 505, ja znam. Ne znam da je 505, sad ću vidjeti. A ne, sad je spao sigurno. 520, ma ja, tu je to. 515, 510. Ja znam sam ga 505 platio. 505, dobro, nisam puno nije. Ja igram ove utakmice, ma ti su doktor. Stipe, brate moj. Pozdrav. Rio FP. Šekerš doktor, bo ima Fred fan page.
Ne može elit uzeti Aran. Gdje niđi fan page, frajer elit jedan Aran. A dobro, možda bi bio fan page niđi da znaju ljud kako izgleda. Veliki. Antić, ovo je samo za tebe, brate. A šta ću isto mi igra s onaj ledveda, brate? I vidio sam klutiš da suze lid svaka čas, brate. Ma, mislim, očekiva, nemam šta ću sita tebi kad sam očekivao. Kad ti uđe Tino brzo, onda si, brate, domaćin. A kad ti malo čeka u meniju, onda si gost. Meni ostalo još 10 tekmi. Puno. Puno jebo matira, ali ti igrao sam ja po 16, 17 nedelju. Pijeću, volite, brate. Joj, vidi ga, niđu. Veliki Pavel oca. Bravo, bravo majster. Pa ja ovo ne znam izvesine. Kako je ovo govno sporo, pa ovo je nevjerovatno. Andrija, hvala na subscribe-u, doktor, je li offside? Nije, go, 1-0 gubi, mašt. Jebuo me subscribe. Pozdrav, Sanjale, brate. Može li kratki komentar po finale i finala? Može, brate. Najjači si na svijetu. Ali ovo je malo jači. Kako su nepokretni, pa jel ovo istina, bratec? Ma ne, brat. Valjal gameplay, nikad gori moj Alene u zadnji godinu dana 100%, brate. Znači ne... Hajde ti kom je ono dodaj, pa brate ne možeš dodat tom nikako. To je nemoguće, ne da FIFA, ne zna se to izvesna igrici, brate. Brate, sve animacija popuo sata, bog te mazu. Pa brate, ovo spasav neki koji ja nisam zapamtio u životu. A ne gledaj ovo, brate. Ne mogu znači ništa, brate. Kasniji pas. Kasniji pas, varana. Brat, bratu. Gledaj. Oj, Bakoviću, pa kako da izvučem Elite 3 na ovo, svi uti.
evo, gledajte ovo. Ne možeš, brate, ne, kasni, kasni, pas, fakat kasni. Jebo, majko, ali ljudi, moram se izvinjeti, ne možem ovako. Gdje su susak, doktore? Nedved, ma ne, aj može. Nedved, out. Ne kasniš si i vas, brate. Nikako ne kasniš. Malo prije sam te spominjao. Svaka, reko čas, brate. Ne znam kakav ti je gameplay bio, brate, ali svaka čas, ovo je nerealno. 3-0, uff. Hajde, šutaj direktno, molim te, brate. Daj kako ona vraća Pogbu, bog te mazo, pa ja ovo ne... Svaka čast. Svaka čast. Oooo, na kog mi prebacuje, bog te vidi. Krenut ću ovo, samo ne proće pijan gol, ne mogu do... preko pola. Ma kak, gledaj bre. Nek si istrošio svoj sreć danas na treću utek. Nevjerovatno, sestri. Pa nevjerovatno. Kakvi se ovo pasaju, šta se dešava? Kako ću ga uzeti, ne znam. A može srce. Če si mule, brate mule? Nisam šansi napravio. Šansi, šta mogu, niti... Znaš šta sam napravio na formaciju? Na balance, jel? Nisam ni vidio, jebem ti budalu! Na balance, nož. Ne, brate, nemam sredine, nemam napada, nemam ništa. Ne mogu se zaustaviti. Pa jebo majku, da je samo...
Makar jedan pas sutra to je. Ma ne, ves, vidiš da se nerviram, uopšte, uopšte. Pa jebo, majku, isprvi je pa, da, ljubav. A znam da je tužna, brate, ali neće da se nervira, brate. Proći je ovo, brate. Proći je ovaj gameplay 100%, brate. Stavljaš ga tijelom, jebijem u košarku, NBA 2K 20 1. Brate, ovo je animacija po sek sekund, sigurno je sekund, brate. Sigurno je sekund, jes oca, jes majke. Ne možeš, brate, ništa ovo, nisam ovako izgubio, ne pamtim. Svaka čast, majster. Pa što toliko ti treba, jebem ti majku. Pick and roll. Ti sada ono volko izgubio, brate. Ma kako ovo, brate, ovo? Oj, majko moja. Je svi obrstila, brate. Moramo se javdim, jel top 100 frajerac? Hvala na subscribe-u, braću. Nešto mi se ne izlazi, nek me deri, jebika. Ko mi je ti, daješ lopu, pa ovo je nevjerovatno. Skanite sam.
A jebo majku, pa da ne može potrefit obični pas od sebe. Baš sam nemoćan, baš. Igra nju, brat, na pamet, ali ja ništa ne. Kako mi se lijepo otvaraju, Boga mi drago, pa ovo je nevjerovatno, svaka mu čast. Sad vidim koliko ide na to prer. Pick and roll, stock to, malo, to je to, brate moj. Dejma. Nije ni verško, frerac. Better play, bož, bož, ajte. Ma brate, 0-5 izgubio, odmah prvoc. 0-5. Znači, hlad. Pital ga zna ko je Šekeć, Šekeć ja znaju, Šekeć je prvi verfikovan igrač ikad. 73. se verfikovao, brate, na igrici. Evo ga, nije. Idemo dalje, brate, Šekeć je i tek zna. Jak, jak. Nisam mogu akciju izratiti, nisam mogu ostati što negar. Sada već ovaj odgovor, baš me zanima. Gledaj mesa, ovog tjena što skače po ovoj nevjerci. Pavel, doktor, malo nek igra i on, brate. Vidćemo kakva je nedver, nisam ga ne probao, majke. Na Nintendo se šekaj šverfiko, to je to, brate. Na seg igrao FIFA. Samo lagano, ba šta ne vjerujete u Nedveda, ba koji vam je oca? Vrate na pogrešnog igrača, konstantno prebaca. A što neštaš odmah, ja budala, da će mi autoblok svak, vid pasa molim, ova ko je tio, i ova kroz noge, i ova je obica, opet, ja ga jebijem odmah. Ne možeš, brate, sve čitam od džaba. Firmina, neke animacije, nešto.
Aj, dobro, nije faul. Pa jebova majko, jel dosta? Jel dosta odbijanja, ljubite, brat? Ne možeš, brate, odigra duplog pasa jer je prespor. Prespor, brate, prespor. Pisi pasa, molim. Koji se ovo doktor što igraju protiv mene večeras pa ovo je nevjerca. Plaćujem svi u ovo je nevjerovatno, brat. Ovo je... Ovo još nisam vidio. Dobro, ovo su moje greške, sve ne mogu šutati. Hvala ga vrti, doktor. Ne može, brato, previše se, previše se, baš previše se odbija, previše, brato. Bukvalno... Svaka odbijica, svaka. Dajte mi da izađe malo sloptu. Ni okrenuti. Gledaj, Mendija jebo, mati jer svoju na Mendija mi prebaci. Pa šta se dešava? Hoćete li objasniti? Bože, Bože, Bog te ma. Stao bi na 20 bilca. Stao bi na 20, najradije bi majke. Brate, ja nemam kom je, ja ne znam šta da igram, brate. Nemam kom je dodat, daj konstant pressure, jebo te ovo, sestri. Sad ću gubi živce, brate, ne ja, niko ne igram. Vidi ovo. Kroz mene idu, daj konstant pressure, oca mi odmah sad ga igram čitav teku. Če 2, 3, 1 konstant pressure, hoću, hajde, viću, brate. Promes ne da... Ne moš, brate, vidi. Idemo konstant pressure da vidim, ne znam šta da radim. Ne mogu ništa. Pa jebo ja majku, pa ne...
Jes bolji pres, brate, ali ko ima gameplay, ko nema, može se pušiti. Ne znam šta da igram, ne, nemam gdje. Ne mogu je sačuvat, što je najgore, brate, što ne... Ma Hardamel je lako je njima priča, brate, pres igraju na 2, na 3 MS, ja se ne mogu okrenuti s promesom. S promesom se ne mogu okrenuti. Štaš pričat, ja promesa... Ja znam gdje će, šta će, kad će stat, sve ja znam, brate, ali džaba kad se lopta ne može... Zapni tima, nešto. Ma nema odbrane, sad na konstant pressure, nema boga sa odbranta. Nema boga sa odbranta, konstant pressure, ali ga moram igrat. Nemam ništa. Ovo je. Jebo majku pa da mi neko uđe prvi put na stream. Pa ne znam. Iznevjerovo. Koliko sam loš. Pa brate, kako? Nametar ti njemu ne možeš dodat iz prvije, brate, nametar. Nametar, znači ne može se dodat pas, brate, nametar. Znači stoje njih dvojica. Pa jarane, jel frajer igra, on konstant prešao li ja? Ne možeš ništa, znači. Vidi, ne zvedam, šta radiš, kume? Oj, ne mogu do... Preko pola, sestri. Preko pola, ne mogu. Mogu makar... Ops. Vidi pasa, pa šta je s pasa? Kume bolan. Kroznake. A ne mogu da vidim. Ja koga uzmem ovu vikend, večeras, on baš ne zna igrat, on baš ne zna igrat. On baš, brate, kurac od igrača koga ja uzmem večeras. Pa ne njemu, sam de broj njega. Pavel. Može Pavel, brate, ali ne mogu javac.
Baš, brate, frajer Karna mora biti da ga uzem. Koliko splatio Gomez za... Untradeable lutko. Untradeable. Sam što šta da odigra. Pa nema še, kad De Bruyne se kliže, brate. Ovo bio men presjekao, što je najgore. Ne znam, više nisam pametan za ovo, brate, nikako. Eto. Ima liko, brate, ikako objašnjenje kako njima prolaze ovako, brate. Kako ovo prođe? No, ne možeš je ni primit, Bog te vidi. Pa je li ovo realno? Iz prvi je, brat, igrač. Svaka čast. Još da nisi glup ko što jesi, i da sam te pročitao. Al' džaba. Jebo majko, i ja glupar, ja ne mogu ništa. Plaće. Vidi pas! Ma ne možeš, brate, ništa. Bukvalno sam nemoćan. Jes glup, frajer, pa ovo je nevjerica. Ma nema se mi da snagi. Bukvalno sam nemoćan, sestri. Bukvalno. Hajde izbaci, svakako te neću napast, jadan. Hajde izbaci, kume, neću da napas, ne brini se, brate, samo da se vode napije. Kako do elita, ja ne znam od sam. Sad razumijem što ne igram do elici, ovo je šut, brate, ovo će biti guravo. Brate, ja garantujem, bit ću 22-7, eventualno, brate. Frlo, spuk te mazo, pa jel, realno, da nisam gola zabio dvije tekme, sestri. Loš zrak na planini poremeti čovjek. Brate, bar sam se danas odmorio kako trebao. Malo me glava bola, ali dobro. Jesse Mirza, doktore. Pa dobro, brate, bolji od mene.
Brate, dobro odigrao se. Kuhinski gameplay, ovo je, brate, gameplay nevjerovatan. Ali nisam iznerviran, brate, zato što ne mogu ništa, pa sam digao ruke. Brate, vraćalo mi prošle godine 1000 puta, 27, pa uzmi 20, pa tako. Upload, brate. 6-7, tako kad. Pozdrav, hvala na subscribe, brate. Fino ide, brate. Ne znam kako bi odigrao, jebo mati. Pa idemo dalje, popušteno. Hajde uključe za 600 kuna. Da ne uđe na tvoj live s ludijom kakav je gameplay. E, nek sam vam, brate, svima olakšao. Tu mi je, makar mi je to drago, brate. Kad vidite mene da se pati, brate, drago mi je. Samo mi je zbog tog drago. Odavio danas Nedveda, brate, ali... Ništa ni sa njim ne mogu, brate, ništa. Dina, hvala na subscribe, brate. Ma mogu ja biti domaćin, brate, ali nema potrebe. Rije vas da dolazi kada ne uđe. Taliska, dobar je Taliska. Sad ću, brate, probat na posjed igrat, ne znam kako da dam gul. Pa ko škumi je, brate, pa dajem gore pas na Mendija, jel realno? Brate, ja okrećem Boga dragog, ovo je nerealno. Ne mogu ništa, brate, znači frejer je na meni već. A od sredine i odbrane da ne govorim, brate, nema. A što ti toliko treba zapas, ljube? Neće na kanta ni... Jel da promijeni informaciju ili da igrice jebo matijac? Pitka! Joj, napaću se za gold, ja hoću sestri. Šta je ovo? Pa kroz me. Fakat ovo. Brate, šta da radim, ne znam. Se ne mogu print lopte da mi ne uzim. Brate, nije, ne znam šta da igra. Brate, boga mi smiješta, ba ovo nisam vidio, ne pamti, majke, ovako je, daj loše. A vi ti moji, brate, znači stoje, brate, na balance do nas, već igre, brate, on stoje. Aj, kako je sporo, sest. Ne znam šta bi igrao više od se.
šta je ovo, ba kakav je to potez, Rashforde, dragi, šta je dižiš? Gledaj lika, gledaj lika, daj Ronaldo na. Bolje je standard, ne, prva, vidu na stopi, mora proradi gip. A nije neki igrač, treba, smiješna priča. Brate, ja igram konstantno. Konstantno protiv štopira, štopiram igra, ne mogu vratiti i djema pre... A i kad je, brate, 50-50 njegove. A ja što sve njegove. Pa što je toliko? Dodaješ ljubavi moja. Vid pa, vid pa saraš. Kako? Pa jebova majku, sve njegovo. Joj, ne gleda, kliže se, ne gleda, oca. A jebim li vam, majko vam, jebim. Ma šta ću, brate, ja sam iran vas, da nije do mene. Kad vidim da nije do mene, znači, nijem se šta nervira. Kad je do mene, brate... Autoblok. Svaku, brate, o meni ide, brate, na odbran. Evo, ovo mi najbrži. Svaku o meni ide na odbran, svaku. Oslačio sam skoro tim joj prošle godine kad se sjetim, brate. 28, 20, 27, 23, 25, 25, 27. Bog te masu, taj je ovo realno. Da igramo, brate. Da igramo svake sedmice isti gameplay. 23 uzeti zadovoljan biti, znaš na čemu se, brate, nego svake sedmice je drugačije nešto. Mi ne da pade, plaći! Oj, bože, dragi, pa ovo... Ovo je nezabilježeno. Nema moj Kante, nije to ta igra. Provrti mi se, bijeba, provrti mi. A ne, brate.
Aj, predaću srca, predaću se. Kakav je to opasat? Uzmam frer loptu iza leđa. Kako prije tebe dođe tu jebojo ja mater ustaviš. Znači kad te debil mrtvi vodi 3-0 i ne može sačuvat 3-0, on je baš kreti. Joj, oscilacija ove mese, šta je ovo, morat ću. Restartova sve život. Ja. Aj, gdje mu je gurno fres. Kick-off standard. Brate, stigneš. Kikov primiš. A mogu makar stac, evo mogu stac Mendije brate da me ne griziš. Brate nema, uzmaju loptu kako hoće i želi. A ja nešto glumim, hoću da igram prešao heavy touch. Svaka čast na pasu za... Nerealno, sestri, znači prati me igrač koji nema veze s loptom, veze s loptom. Ne mogu. Ne mogu, sestri. 5-4, pa bog ti jedan, pa da ne igram nikako, ne 5 golova prije. Može, pozdrav Filipe, brate moj.
Koliko mu treba Bog te? Ne znam šta bi se odigrao, oca ne mogu. Šta da bi se odigram, jebuo majku pa da mi nešto prođe. Koliko autoblokova jebote, autoblok, 65 igram, brate, 65 igram s frerom. Svaki šut gol. Kriminal gameplay, brate, kriminalac. Samo se nemoj nervija svaku doveš, može biti kako enči, stoji 19, 6, 7. Evo novo, poguraj drugaricu, brate. Evo, pogurat ćete ovaj Tark novo, on voli gura tako te drugarice rane. Pogurat će vas novo sviju, brate, slobodno, on voli i parla, on i parla što voli je drugarce gurat, to spriča. Poči igra pesa, a ne bi pesu palio da gori od. Voliš i ti sve što voli parla. Evo vam gurajte i nju i drugaricu. Kad igraš futbal menadžer, igrao prije brate. Jesu, bil mi oplodio majko. Šta da mi budeš sin, polu sin, jel to brate? Kako se to zove brate? Da step son ono. E sad Memić i step son ja rane. SKS9. Volim te, sine. Će ove budala, oca mi mog. Ću bil mi aplodio majko. Pa jebo majko. Nevjerovatno. Pa ja ne znam, ja nemam riječ, bet. Ne mogu da igram, znači, kaki sve budala. Ma daj mu autoblok jebote. Autoblok ovo, izvini brat. Tu je tata. Doktor. Joj, ovaj je kriminalan brate. Ovaj frajer je baš kriminalan. A ne možeš, brate, dođi. Do šuta, od... Jebo majku, da mi je samo znat, brate, kako ostate. A da se ne odbije.
Da izgledao Montevideo, Bog te, nisam, brate. Al znam glavno šta, znaš, koja je formacija? Gledaj doktora, on ne zna šta će. Nevjerovatno. Znači isto kada nikad, brate isto, ništa. Nevjerovatno. Odakle sam iz Vogošće, brate. Nevjerovatno. Kakav solo prozor kroz prijet igrača, a brate još taklan 3-4 puta, ništa. E, rano moje, ali brate, raspoložen sam što je najbitnije. Vid pas, vid pasa, molim te, brate. Idem da uspavam dijete, idi uspavaj doktore, konačno sestri. Uspavljuješ ga, evo. Vaj pas. Opet. I op. Odbi se i meni, ovo je čisto namještena tekla za mene, jer ja ne mogu večeras nikog dobiti. Jer ja večeras ne mogu nikog da otera. Moraju nam ješta tekma, ovo je plaćena. Žao mi frera, jes oca. On je samo tu slučajno. A daj da se malo zajebajmo, jebote ovo. Ne zna gdje bi je frerac. Ali bitno je da svaku, svaku ide na moju sred, na moju odbranu, brat. Svaku. Nema, ne, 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 ne sredine, niđe, niđe ništa. Svek, svaku. Hvala na subscribe, brate. Ajde, ja vam volim, molim te. Frajera mi žao, jes sljeba mi žao, frajera.
Ovo je nevjerovatno, brate, da dobijem. Oj, kolega. Kriminalizam i renesansa, sestri. Gdje si dačo, brate moj lijepi, jeste mi dobro, brate? Valja ništa nedved, ma valja nedved, ne valjam ja, brate. Mogu li taktike, šta, od kog taktike, razumiješ, od gold jedan igrača? Kakve taktike, ba ja ne mogu. Možeš li? Jebuja majko, pa ovdje se ne smije lopta uzeti. Ne smije se lopta uzeti. Znaš ko je buđa? Ne znam ko je buđa, ali znam ko je buđa. Ču je buđa, sestri. Jel to se ubuđo? Pa promijenio nikada. Ovo sam slučajno uzelo, opet nisam nikada. Znam da imaš kojeg dare, brate, moj lijepi. Ima vam hare kojeg ovaj moderator, brate. Covid-19. Covid-19, zato i... Možda je Covid-20, brate, ako ostane Gold 1. Moj brat Harald. Chris Cross. Joj, srera, sestri. Pravi je 1600 akaunta, bog te vidi. Kako je nije do sada, nije mi jasno. Dajmo crveni jebote, drzu. Šta na Rashforda, Marksman, ja mislim. Covid-21, tu je to, vrat. Nema, kom je. Nedved! Nedved! Okretan, ko... Nevjerovatno. Ko mi je nedvede dao sam je naprijed kumesti i dobar zlavu.
Ne smije se odat goj, to je ti kurac više, jebote. Nemojte, brate, glupe komentare pisati, šta vam je cilj svi ljudi? Je li lofula fresh sestri? Če se vidimo? Brate, ovaj frer. Jes ga jebala igrica, još mu dam ovakav guvac. Neće tako žeti. Kako zavš Adria? Danas novo, novo dobio, brat. Brate, da nam daju loš gameplay. Ajde u redu, ali Vulko je loš, znam se koliko su onda ugasli, brate, sve ove s dobrim gameplayom kada je nama Vulko loš gameplay. Ovo server nešto ne radi, ja ne znam šta je. Šta misliš o baki prasetu? Ko sam ja da pričam o baki prasetu, pa kume, šta ti je sestra? Da sam pitao šta mislim o Majdjevcu ili nekom, brate, pa da je kažem, da je kardinal, ovako baka prase, brate. Mogu, brate. Znam ko je malarski topi, messenger, šta je kmetaša, brate? Joj, canog, jedva gold, jedan PDC, evo oplak. Kmetaš, šta je kmetaš? 17.8, a ideš ti Elite 3, brate. Pozdrav, ajdine, brate. Može meni 100 EUR od tih 1000. A daću ti šta gotoš, brate. Tu je tu, leđane, brate, moj lijepi. Novo! Evo ti, brata. Kmetaš, ovdje u Gold 1. Komentar gore. Jel ste desilo da iz Ultimate Packova dobiješ kobios, brate? Čitavu godinu sam izvlačio, kome boli i karne. Čalhanoglu. Aj, Čalhanoglu igra Freire Rabiva. Do, kakav Elite 1 ima 25 jara. Koliko imaš, Enes? Kvesna, brate, pozdrav.
Joj, ovo granata moram nekako klopiti. Kako ljudi svaki pas potrebe, samo da mi je to znati, kako im se svaki pas odbije. Gledaj, gledaj glupka, gledaj glupka, molim te. Oj, sirovi, de ne! Je li ovo de ne, jer gold, bog te vidio se. Kako se ljudi utri pasa i zvuku izgovana, pa je... Ovse. A brate ta... Na klizajkama ga ostavi mi džaba. Kako svaki ljudi pas potrefi, svaki ide prema naprijed nekako, na pamet, ja niđe, niđe moj igrač. Koji je ovo, ovo je bolid Ferrari kategorijac. Ostala kocka, plaće. Nema, ovo je presporo, presporo, ljudi. Ljudi satraši. Kako ovako igra, jebuo matir svoj. Kasni, kasni. Kasni, kasni, ali ne vezi. Bravo, akcija. Novo jes tu! Jebat ću ti sve novo. Pa jebote, pas u nas.
moja akcija. Bože. Bra, go, 100%. Najavim ja njega 17 minuta ranije. Ide, frajer, samo ide. Nema L2. Daj, Pavela će daj lopta. A nemoj mi tu akciju rad... Aj, frajera, provuče se. Jesse Nino, doktore! Strahinja, hvala na subscribe-u, brate. Aj, trči. Trči lutko, pa ne možeš ti ići direktno na njeg, ne valja. Gledaj glupka, trči gomeze tvoja. Denayer, koji je ovo Denayer? Je li ima ovaj Denayer neku specijalnu kartu, ja nemam pojma. Ako je gol Denayer, ja sam kita igrač. Bože, pa... Pucat ćeš lijevo, sestri. I to će ostati lijevo. Ješ. Nema veze, navikuo sam na sve večeras, navikuo sam. Brate, gledaj. Jesse funny, brate moj. Grizu. Nema ja, brate. Ja sam karnavac. 76% pasa ima frajer i dva šuta. Nijem ni sestrini, brat. Denayer gori, brat. Denayer, Çalhanoğlu i svi SBC-evi gorilac. Ovo mi je vjerovatno SBC akaunta, inače, brat, ide frajer top 100. Nemaš da ustati, Nedveda. Sreća frajer, ne, jel se frajer paraplegičan, šta mu je, staje?
Ma nije veze što je desno Dybala, brate. Ne možeš zaustati Firmina, koliko je to... Koliko je to usrano večeras. Do mene. Nema koncentracija. Ovaj gu je do mene. Oh, kak. Sve mi je jasno kako je gurne odmah u napad. Sviraj penal i to svi ute. A jebo. Ne mogu se okrenuti da nije ovoga. Stvarno, ja nemam riječi za ovo, sestre, zapni moj zapni, jebijem ti majku, šta mi rade. Al planuo sam večeras, baš sam planuo. Svaki šut na moj govorat. Ovaj frere pod pritiskom, što znači da idemo sve u napad. Moj FIFA 20 isto sranje bila lutko, vjeruj mi. Isto sranje drugo pakovanje. Gledaj ti moji pasova na meta, brate, isto... Pa brate, kakve su ovo animacije?
Offside. Bravo. Htio sam šutat, ali ne može. Znam šta će, znam šta će, jebno se. Kakav je to prijem, brat. Gledaj ti njegovog pasa, sve izbaci. Sve izbaci, jedan pas, pa šta da radim, četiri šuta, četiri gola, šta da radim. O jebim ti budal. Nemam više ideja, fakat ja nemam ideja kako da igram. Aj, kroz mene prođe. Sada ja igram, brate, 5 šuteva, 5 gola, 77% pasa. Accuracy, bog te. Ma nije Rashford, ne da odpravljati, dobro, ne kante. Kontam da stanem, brate, na... Koliko imam, 20? Ali već ne veze, brate. Ne veze, brate. A, ne znam, vidi da brujnjam ovog. Aj, pasa, pa ovo je nerealno. Ovo je nerealno, se sreća. Daj, izaći, brate, hajde. Sprici mi stajati, izaći, se sreća. Koga nas vidi, ima se svaka Valverde, ma isti kurac, brate. Pozdrav stole, brate. Joj, idem ga sad. Kako se to presjeko... Ma ne može se okrijen sa Varanom. Ne, brate, ovo je previše klizavo da bi ja mogu igrat na ovom.
Previše klizavac. Čelaš prvo izgubio trče, ma brate. Ja sam prvo popušio se. Jesam od Buje, brate, prepisu i kanal odmah. 7 šuteva, 7 golova. Ujebem li ti Weekend Ligu i majku što igram. Nemam ideje, fakat. Nijem ideje se znači. Mogu se branda. Mogu li taktike, ma može sve za te javit se poslije. Jedan kurana što te 5-0 dobio. Gol 3, on je li 3, brate. Komentaš ranku s Road to Glory, majstor, ali ja šeker. Koliko ima šekec novo? Gledaj mes. Jako izvučem, brate, preko gol Dijan tu. Diaby. James. Evo ja kam evaj dobio. Fredericks. E ako me ti, brate, dobiješ, ja ne više šta na Fifi tražit. A brate, skače meskom utavac. Sam nije šešek imao, sve jasno. Brate, neću mu ništa reći ove sence. Ove sence mu ništa neće, ovo je nerealno. Brate, ja igram Nedveda. Ono igra šta ono hoće i tu ti je to, brate. Nemam ja pressinga, nemam ništa, brate. Ništa živo ja nemam. Ništa živo, brate. Nadam se im autoblokom ako ko ludo, offset. Nije. Pa daj mu istu, brate.
A ne znam koji kura šuta. Svaki protivnik kada igram, brate, protiv. Hashtag Harija, sestri. Svaki. Niko. Ne znam, on nigdje će, ne znam ja. Pa ne do bog da neko od ovih što sam igrao pot njih čuje da sam otišao elite, ja počeli bi se ljudi smijetat. Pa je. Radiš, bolo, nisi normalan. Moram formaciju prvi, moram nešto. Kolju me, brate, ko na igrici, ko na Counter Strike, klanje. Nevjerovatno da ne mogu se okrenut, bog te vidim. Ne mogu ništa, brate, znači, nerealno. Još malo pa ideš moj ranke, svidio brate, još silver 1. A ti moji dodavanja brate, to sve nametar nazor nešto. Aj koliko je klizava pa ja ne mogu rat varane.
Ja, vrana, vrana, ne mogu vratat. To je to steks, brat. To je to steks. Mama, ajde vas standardno njegovo, brat. Ne, ništa, brate, ne ide me, fakat me ne ide. Nijem formacije, ko ludac. Kop kamera, brate, na default. Ma jebote, nek te stigne Sissoko, jel brži Sissoko od tebe? Ne može, brate, ne. Izgradim ja napad, sve ja izgradim. Šta ću, brate, kad dođem do šut? Vidi ovo, molim te, vidi ovo! Pa nebo vam jebijem igricu, pa jel realno? Ne mogu da vjerujem. Ne, brate, klizavo, ja... Ja konta sve, brate, na prijepad uzeti, brate, ali previše je klizavo. Previše je klizavo. Ne mogu odbranu igrat, najbolje da igram drawback, jebo mati. Ma neću ni napad, daj ti meni, brate, dva jutri, pa jebo. Neću nikog ni napadat, igrat ću cid jemom ako... Ko svi izravo. Biću igračina, voli me kurac dodavac. Sad ću probat samo drawback, nemam gdje vrat. Sad neću napadat, ništa. Drawback i udri vrat. Nema ovdje, brate.
Ma putuje lopta po 2 sata. Ne igraš, ja ne znam drop igrati, jebo me drop. Svaki pas na pamet sve propušli. Mendija, pa šta je s Mendija, brate? Pičku maternu igricu pa. Stoje mi ljudi, jebote, živote, jebote. Njegovi letići. Daj ti njemu igri, jebuo majku, pa nije izgradio pre napad. Pa neješ si uzeti, tako ja neću, jebi mater. Ma ne vežem nikako sulja, brate, ništa ne vežem, ništa, brate. Igram kokarna, brate, a još mi ne daju. Probaj brate, 4-3-4, joj brate, ne, 4-3-4 ti je brate formacija koju moraš igrati s pressingom i napadački. A kako da igram s pressingom i napadački kad mi klize ljudi ko da je hokej? Ma usru igricu brate, znam ja to da se vidi. A šta ću brate, moram nešto izmijeniti. Ne znam, nemam ideje, ne mogu iskreirat, ne mogu ništa. Umorilo me ovoca. Brate, dob... Sreće, ja to lahko podnosim, brate, valjda i vi oca. Ovo je nevjerovatno. Prvi peč u sred igricu. A znam, brate, dok se naviknemo, pa lako, valjda šta ne... Autoblok, ja sam kutuo, makar će autoblok je sklon ti jebom, ajte. Jesse Čeković, kakva je situacija, doktore? Da li da igram iskreno, kojim tamo hoće? O, igra, brate, što ne igra? Možda tebi ovo odgovara, brate. Meni ne odgovara. Ti na ovo krenite, brate, standardno. Majdevac, ja su ide elite, ja su sigurica. Njemu... 19-1, dob, ti si doktor. Ja ne mogu ništa. Baš sam loše. Baš loše. Sano, Cvancika. A nikom odgovara, nikom ne odgovara. Sada Kuzmi je brat ide elite, ako ne uzme ne ide. Ne može se pomjeriti za
Gledaj Mesa, bože, bože, brate, pa koliki bi mi bio da je realan, jedno 80 je bomatir. Pa jedino ovako, ako mi daju Kazemira i Fabinja, možda da šta uradim. Al brate, ovi će me jeba drugi. Ja nije moram oldan krenu, pa to je meni. Ma ja ovu neću tek uopšte prebacivat, brate, ništa. Znači igraću ko god jedan igrač. Ma ne prebacujem sa CD-ma, ko Sinkara igram sad. Ne može. Jebijem ti muhu i majku, još mi ti našla jeba. Jel to te Šekjeć poslao svi ovdje? Ma nema na CD-ma, majka, ništa znači štoper ovu teku. Ma ništa štoper ovu teku. Mogu me jebat, nema štopera. Ma ja šta mogu me jebat, nema što pio. E da. Glup. Bože. Svaku, brate, ne... Pa da sam... Svaku, jedan pas kraj. Voli tebe, kurac, mule, arane, ja... Men 31 sad bio, koliki im bio da su stavili pravi mesec? Samo se to pita. Ma grizu me ljudi, fakat me grizu. Ništa. Morat ću molit ljude da uđem u rit. Znači molit. Ma ne jebe, brat, on ide s Kazemirom, brže od mog mene. Pa mogu se oduprijeti, tiko mi je na svijetu. Kako me frajer grize s varanom izašao na čet...
Nema, nema gdje, fakat, stoji. Stoji, jebo, matiru, pičku stoji. Svaka čast. Već je kod njega lopta, ja nisam ni primio. Jebu majku, pa jel ovo mogu? Evo mi igrao na pamet, uzela mi igrica pa svoje havarje ne uzela. Pa jebi ali vam majku. Ma izvlači igrač, mene nema ko izvući, brate, ja nema šuta. Mene, ko će me izvući, da me Rashford izvuće, hajde može. Al ko, osim Rashforda, ma ne, brate, ne brate. Moram ne ima rada vestuti. Stjepko 23. Dobro, brate, dobar je Stjepko. Brate, ja nemam ideje, ne znam kako presjeći loptu. Sve nešto nazur. Da nisam šuta imao, pa ovo je ne mogu. Samo bih volio da se meni moji malo otkrivaju kovi njegov. E to bih samo volio kod igrice. Da igram possession. Pa hajde ma ne pozvu. Daj Fabinja. Kakav lik pressing igra. Ode, ode, ode! Ode kurac. Niko. Daj pasa na zadnjeg igrača mogućeg, pa jebo majko. Brate, te, ovo ako ne uzme nema elita 99.000%. Ja ne mogu ni skinuti.
Kakva je ovo igračina, majko draga, pa je li ovo moguće? Kakva je ovo igračina? Kakva si ti igračina, jebo ti mater. 27 ti je, brate, gol dijan, ako na to misliš. Ma ne, ja bez Neymar, mora makar jednog imat, Neymar, Mbappe ili Cristiano. Vidi pas, vidi pas! Ovo bi ja sam sebi dao auto gol, brate, 100%. Morao nju dati za leđa da ga jebeš. I tačno na nogu, svaki put. Meni klizavo njemu, tačno na nogu. Brate, ovo... Gledaj ti njem pasa, svaki tača, brate. Dropira, drop back, hajde malo napada, hajde malo drop back, malo napada, jebute, drop back. Svi ti za lopte, debilčino jedna, pa ne možeš tako igrati. Evo moj, tako možeš. Ali ovako ne može. Klizi opet, odjoš. Matija, jebe. Ako šta će Majdalac ide 27 100%. Takla, frajer. Za 20 metara. Prolazi. Adept igra 2, maks. O jebim ti ženo majku. Sad ćemo biti nakon ko je ko, brate. Jedino Majdevac ja mislim da ne može taj ispod elite 1 pas tu. Šta je ovo za bagala igra? Ma ja što, Majdevac je jači od gameplaya naviku. Cumba upitan koji ja, sestri. Koji ja upitan?
Jel ide brže gameplay ako monitor? Evo, brate. Imam 24 inča monitor, 1 ms. Mafićo. Standard. Dželale, brate. Smiješno. Mafićo je doktor. Fićo doktor! Doktor, era. Prvu 5-0 izgubio na FGS inče. Drugu stvar. Kako ti je varana deske ima? Zato što ima, brate, strong link s Mendijem. Ako ti je igrač, brate, u istom klubu, istoj reprezentaciji imaš, brate, to se broji kod dva, razumiješ, brate? Gledaj MS, bog te. Ja samo pitan koliko je ovo MS, ovako kad je realno. Šta kažeš na Polinu, nije loš? Ma stati se, paz, fiće. Neke 50 gameplay igram s kim god je. Ja sam rekao samo daj 50-50 pa makar igrao Stegzon svaku, nek me debije 45-0 svaku. A eto vidio Stojanove, sve je izgledao Fić, eto ti jasno. Ljudi u dva puta zapravo vidu, vidi čov. Šta Frey radi s Marcialom, pa ovo je nerealno. Ja Marciala prodao, meni neagilan, plaće. Dobar je ovaj Valverde, agilan i on jam se. Preskočite preko mene, ljubi vas, brate. Bravo, doktor. Bravo, doktor. Zaustav se ti do linije, jebote ona.
padne Ramos, ja ne mogu na pod, na pod frere, ja ne mogu da ga pređu. Brži si od njega, jebote, udarat, uvrijeđate, jebo više, svaki put. Česi Hrapoviću, bebo! Grozman ne prolaze, jebo mater, od sad, sad ću izaći da, da igram u zadnju. Da imam makar malo motivacije, jebo. Sva neće trebat ni izlaziti. Sad to će me svakako. Jedna jebena šansa što dođem iz blokiraju. Zapni, zapni, zapiću ja, jebijem ti sestru. To je to, to je to, Hardamelja, dobro streko. Ja sam ja uključio konstant, ili šta sam? Kroz mene jednu, kroz mene dva put. Jednog frajer kontrolšu odbrani ništa. Vidao, vidao, vidao! Samo jednog frajer kontrolšu! Gospod! Ovako ću ja igrat, jebo matirac. Samo jedan jutri, brate. Odbit će se svaka i tu i tu.
Svaka u liđama. Svaka. Ja ne znam šta je po sestri. Daj, zadnju da odigram, jebim mater. Ma neću ni gledati, jel domaća gostovića voli me kurat, daj šta daš. Ma da, može, može. Tu se kali elita, tu je tu Črijeković. Rijed je bio, brate. Ja ne znam, brate, da se ne može trokut poslat... Pa nije realno. Ne može, brate, nemam ideje. Satraši me, sestri. Pa Bože, sačuvaj, šta je s igrice? Pa samo mi daj da se odbrani. Samo mi daj da se odbrani. Neću ništa reći, eto. Gledaj ti mog izvaljivanja. Satiranje večeras, satiranje. Ideš na 23.7, idem na kurac, brate. Satiranje večeras. Brate, no rusera. Ne, brate, ne mogu... Ne mogu se vratiti u odbranu. Gledaj pasa, pa šta... A ne mogu stići koliko je loše.
Vidio sam donaciju, hvala brate moj lijepi. Vidio sam Sema, doktore, hvala ti brate. Nije veze, brate. Ugašen, jebimo matir. Gledaj pas. Gledaj De Bruyne stao, majku jebote. Ne mogu se okrenuti. Okrenu T. Rashford. Ne mogu da vjerujem sam. Blok. O jebo majko, više smrlo. Pomirio ga u tu stranu, glupko, glupan glupi. Ma neke verfika, to me ne interesa, to me, no me interesa. Nema šanse, vrete, da ovo dobijemo, osim ako šta ne izmisli, igra i on usku. To je to, dva pasa, e to ja govorim, Anću, dva pasa ljudi odigraju kraj, vrete. Dva pasa. Čitava vikend liga, dva pasa, nema me niđe. Spo terena. Ne mogu primirsat. Dva pasa sredine nema. Ne postoji.
Vrtim se ko zadnji debilac. Nemaš ništa, vrati. Prijim ti loptu. Video, molim. Svaku, vrate, na odbranu igre. Ja ne znam kako se brani, muca. Nema ovdje elita, 100%. Ne mogu da vratim Rashforda, jebova majku, ko da je Abu Zenzelc. Vidi ja Kante. Joj, pozit će me od igricevca. Pozit će me, brate, kroz mene prolazac. Pozit će mi se, sestriče. Nejako mi da vrat nećete. Bitno je da ste i vrate pricnu tako prije. Žalostno, sestri, žalostno. Džeće još Mendy, bolan džeće. Pa ovo je, brate, ko da igraš protiv nemogućeg. Brate, ne možeš, ne mogu, vidi. Brate, ja ne mogu prn. Šta znači prn? Ja bukvalno prn ne mogu. Niko, Kante mi prati frajer ko da je magnet, onaj na frižderu. Čebo, mate, nešto mi upalo u oko, pičku. Moram nešto izmijeniti. A bježi pa, sestri. Čuj, doktore, odbila se lopta od sebe. Aj preteči sve, ljubite. Brate, ovo je nerealno. Nerealno.
Ja sam umrla igrica. Umrla mi igrica u pičku. A neću ja čukat ikad, nije to problem, brate, nego je problem što ne radi, brate. To je problem. Ma sreća pa za hlada, brate, znaš kada bi ja uzeo, brate. Nikad. Ma ba, brate, šta će sumnjac? E, da nisam s tri oca, ljudi mi ne bi vjerovao. Znači, ne možeš ništa. Da nisam stream, ovo je ne moguće. Je li Cumba streama još, brate? Ma ja prišli svi vama da vidi Elite 3 kad... Uzet će Cumba i koliko imam? E, da ne dužim, brate. Jedna je utakmica ovaka, druga onaka. Nevjerovatno, brate. Koliko god da ste uzeli, brate, nemojte se nervirati, ovo je bio vikend za zaborav, brate, svi. No ovo nije počeo standardno, brate. Voli vas, brat, sviju, hajmo kod Cumbe. A nemam ga šta raidat, brat, taj Cumbu raidat, ja znaju svi ko je Cumbu, brat. E, voli vas, brat.